Zahvaljujem. Ne bih sada da polemišem obrazloženje zbog koga nije prihvaćen naš amandman, a gotovo istovetnom tekstu je prihvaćen amandman koleginice koja nam se obraćala, ali ću da obrazložim ovaj amandman. Naprosto, u ovom zakonu, u članu 4, kaže se da određene imenice su navedene u muškom rodu, a koriste se kao neutralne za muški i ženski rod. U članu 16 kaže se ko se odaje prostituciji, dakle može biti muškarac i žena, ili ustupa prostorije radi prostituciji, kazniće se s novčanom kaznom od 50 do 150 hiljada dinara ili kaznom zatvora od 30 do 60 dana. Smatrali smo da je neophodno da se doda deo u kome se kaže ko koristi usluge prostitucije, kazniće se s novčanom kaznom takođe od 50 do 150 hiljada dinara. Žao mi je što nismo stavili čak veću kaznu, mislim da korisnici trebaju da imaju veću kaznu, kao što mislim da je u zakonu trebalo da bude veća kazna za ove koji iznajmljuju prostor, odnosno praktično su organizatori ovakvog jednog dela. Potpuno se slaže sa tim da su ovim amandmanom koji je usvojen, a složit ćemo se da su usvojili praktično i moj amandman, pošto nema tu razlike, obrazloženje da je usvojen jedan, pa ne može drugi, a istovetni su, znači da nije tema. I gospodine ministre, iskoristit ću kratko da vam kažem, pošto pričate o tome koliko ljudi će ostati bez posla, ko je ostao bez posla, volio bih da se malo pozabavite ljudima koji se bave trenutno, ako to razumem, analizom rizika, nekih 1500 ljudi koji se tamo stavili u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova i koji očekuje, ni blizu toga, da, ili nekih, ako sam razumeo, ljudi koji su sektoru za varane situacije, a koji su prešli iz uprave za varane situacije Ministarstva obrane, od njih 300 koji su prešli, otprilike 250 se planira da se otpusti. Znači, tu reformu koju su radili ministar Dačić u svoje vreme, ako to bude išlo na račun tih ljudi koji su prešli iz uprave za varane situacije Ministarstva obrane, da se otpuštaju ljudi koji su radili vreme u najtežim trenucima, kada se čak zemlja bila u ratnom stanju, mislim da je to potpuno neprimereno, a dobio sam niz predstavki od tih ljudi koji rade širom Srbije. Hvala.